Ćao svima i dobrodošli, nazvam je kanal, ja sam Ned i evo me tu napokon sa Outer Banks videom, pošto ja vama ne mogu da opišem u posljednjih nedelju dana koliko sam ja poruka u direkt na Instagramu dobio snimi Outer Banks drugu sezonu, snimi nam Outer Banksu, toliko da ja mislim da ja nikada pre nisam dobio takve zahteve, osim tipa možda za Ninu i za Iana dok sam radio Vampirski dnevnici serijal. I mene kao ovo jako iznenadilo, jer se sjećam da kad sam snimao moje mišljenje o prvoj sezoni, da uopšte nije puno ljudi ni gledalo i možda kao ajde, Outer Banks nije bila toliko popularna serija posle prve sezone, ali sada kada imamo ovu drugu sezonu, očigledno svi mnogo više znaju. Verovatno i znate to već, ako me pratite na Instagramu, saznali ste tamo, možda ako niste vidjeli na TikToku ili na nekoj drugoj društvenoj mreži, da su neki glumci iz serije Outer Banks trenutno u Beogradu. Šta rade u Beogradu, ja ću to da vam ispričam sve malo kasnije. Znači ja vam ne mogu da opišem kako sam se ja osjećao kad sam ja saznao da su neki od njih u Beogradu i kad sam shvatio da su oni sad 45 minuta od mene, znači tako blizu, a faktički tako daleko, jer nema šanse da ja sad odem u Beograd i automatski nađem na nekog od njih i nađem ih. Iako sam isfrustriran zbog toga, ali nema veze vama, ako se dopadne video, pošto ću ja ovde sad da pričam i moje mišljenje o drugoj sezoni i ovo o Beogradu i sve to, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal, pišite mi ispod šta vi mislite da li vam se više sviđa druga sezona od prve i također nemojte zaboraviti me, zapratite na Instagramu, jer tamo te neke vesti koje ne kačim na YouTube, kačim pa možete vidjeti. Ja, sad možemo da pređemo na video. Okej, znam da vas sve najviše zanima to što su oni sada u Beogradu, tako da ću ipak početi sa tim, pa ću onda posle koga zanima da pričam i o drugoj sezoni, neka ostane do kraja videa da gleda. Pre neki dan sam ja otvorio moj direkt i idem onako redom i gledam poruke na koje bi mogu odgovorim. I naiđem na jednu poruku gde mi neka devojka šalje snimak kako je neki lik na TikToku okačio kako je sreo Drua, odnosno Rafea, uživo u Beogradu. I ja čim sam vidio taj video, ja sam bio fazukao ovo, VTF se dešava, ovo je nerealno, pogotovo zato što znam da Madeline Klein, devojka koja glumi Saru Cameron u Outer Banksu, snima film Knives Out drugi deo i znam da se drugi deo filma Knives Out snima u Grčkoj trenutno, gde su glumci kao Daniel Craig, Kate, sa ovim se ja svaki dan, Kate Hudson i još jako puno baš ono poznatih glumaca. I onda sam saznao da ne samo da su snimali u Grčkoj, nego možda nešto čak potencijalno snimaju i u Srbiji, pošto eto, na primjer Kate Hudson je ovde već par dana i video sam na Instagramu kod nekih ljudi koji drže profile za svoje muzeje, svoje galerije, ovo ono, kako Kate ide i posećuje sve redom. I to mi je tako bilo ono drago da vidim, zato što volim kada je poznata ličnost toliko ono humble da će da dođe u jednu državu i da zapravo istražuje njihovu kulturu, odnosno da ide po nekim mestima koje su značajne za našu državu. I to mi je baš bilo lepo kad sam vidio, tako da ono, veliki jedan aplauz i respekt za Kate Hudson. Što se tiče Rafea, odnosno Drua, sad ću da se vratim na to. Nakon što sam vidio taj snimak, sam pogledao live na Outer Banks Instagram profilu, gde je Drew radio, znači, zajedno live sa Madeline Chase-om, odnosno Sarom i John B-om, sa Cleo i ko je bio još jedna četvrta osoba, Topper. Govorit ću mi mene iz serije, zato što možda neki od vas ne znaju kako se zovu ovako u stvarnom životu. Uglavnom, Rafe je tu pričao kako je u jugoistočnoj Evropi. Svi znamo da smo mi jugoistočna Evropa. Ljudi su ga sreli na Dorćelu, svi znamo da je Dorćel jedan deo Beograda koji je zapravo jako blizu centra. I ja sam vidio na tom njegovom live-u da u pozadini na prozoru piše nešto kao Clio i ja sam odbio kao fosonu Clio Beograd i pronašao sam da je to neka industrija, nemam pojma, ali neka firma tu se nalazi. I sad kako sam ja okačio tu činjenicu da se neki od njih nalaze u Beogradu na mojoj storiji, ljudi su počeli mi šalju kao e, bio je ovde ovo ono, iako sam ja to malo pre pronašao i onda su bili kao tražili smo i hotele koji su tu u blizini pa smo našli ova četiri, neka od ta četiri je sigurno on tu. I također u tom live-u se on izlanuo i rekao je da su Sara i John B. svega dve ulice od njega tu blizu, oni su bili kao, upravo si otkrio našu lokaciju, kao nisi trebao to da radiš. To Eastern Europe and cuts all his hair off. Well, Chase and Maddie, you guys are literally a 5-minute walk away from me right now. Nope, well, yeah. You just stole our souls. Thank you. Keep that silent and Wait, is that information I was not supposed to share? Što automatski govori, njih dvoje zapravo nisu u Grčkoj, nego u Beogradu. Što mene jako zbunilo, ja sam bio kao fazono što sad i oni rade u Beogradu. I onda je još neko rekao da valjda JJ sad treba da sedne na avion i da dođe isto tu. I onda sam bio kao, zašto se kao cast iz Outer Banksa okuplja
ceo u Beogradu šta će ovde da rade, šta će snimaju. Sad postoje neki tračevi da glumac Rafe snima film Hellraiser, deo tog filma valjda snima u Beogradu, ja ne znam da li je to istina. S druge strane onda, da li se možda snima nešto vezano za Outer Banks, ja stvarno sumnjam zato što ta serija definitivno nema ništa što bi moglo ono da se snimi kao u Beogradu. I treće, da li je moguće da ceo cast, bukvalno da njih četvoro koji su tu u Beogradu, svi zajedno idu sa Sarom za Grčku da bi ona snimila film Knives Out, jer mi to kao nema smisla, šta će sve te osobe sa njom bukvalno tamo i kao John Bisa što su njih dvoje zajedno i u stvarnom životu. Ali to mi baš nije jasno. Onda sam juče saznao, pošto sam se dopisivao s jednom devojkom iz Beograda koja je tako, pričao sam sa njom o tome, sa više njih sam pričao, ali eto, ona me posle izveštavala još dodatno i bila je u fazonu kao ja ću večeras ići tamo na Dorćel, tipa da vidim, da prošetam, možda naiđem na njega. I ja kao, okej, okay. I ona mi javlja kako dolazi na Dorćel i kako se oko 20-30 osoba skupila i svi ga traže. I hoću kažem, s jedne strane to je jako glupo, zato što je bukvalno invasion of privacy, zato što lik je sam otkrio svoju lokaciju, okej, okay, kontam njegova je greška što je otkrio svoju lokaciju, ali opet nekako moram imam razumevanja za to, ali s druge strane, kad razmislim da sam ja bio u Beogradu, verovatno bi ja išao i šetao Dorćelom kojim slučajem da naiđem na njega. Mislim, ono, ljudi su naišli na njega blizu Milkija, što je jako kao ono, wow. Također nisam vidio da se nešto puno ljudi slikalo ni sa njim, niti, naprimjer, na Saru i John Bean niko nije naišao. I zato mi je to sad sve onda jako sumnjivo šta se zapravo dešava, nemam pojma, vidjet ćemo u narednjih... ne znam, u narednih par dana ako i dalje budu tu. Također na TikToku mi iskočio jedan snimak gde je kao Drew, odnosno Rafe, izašao u Beogradu na Zapa barku, valjda to je jedan splav tamo blizu ušća, vidi se znak Zapa barka iza to, ali osoba koja je na snimku je jako mutna i ja sam prvo bio u fazonu kao kako da znam da li je ovo on, zato što mu niti vidim facu, niti išta i neko je u opisu bio kao imate na The Starkly News Instagram profilu, kao oni su okačili to i ja ušao njihov profil kao ne postoji nigde taj snimak, što mi samo onda govori da to možda čak može biti fake, jer mi je jako čudno da lik ako dođe tako, ne izlazi nešto puno iz hotela, ne posećuje neka kao bitna mesta, da će onda samo dođi jedno večer i izaći u takvu gužvu i da ga niko neće prepoznati, niko se neće slikati sa njim tu na splavu. To mi je malo nerealno, tako da mislim da je to fake. Ako ste u Beogradu, ako nađete na nekog od njih, zavidim vam i jako mi je drago zbog vas, tako da uživajte. I ovo me bukvalno navelo da razmišljam o tome koliko mi je drago što Taylor Swift, na primjer, nikada neće verovatno doći u Srbiju, jer ne bi mogao podnesem činjenicu da znam da je ona negde u Srbiji, da je tipa na 45 minuta od mene, a da ja ne mogu da dođem tu, da je nađem i da nađem na nju. Još gora stvar bi bila kada bi video da neko nađe na nju i neko se slika sa njom, a to ne budem ja. I pogotovo ako bi ta neka osoba bila osoba koja nju inače ne gotivi, nego samo ono kao, a vidio sam Taylor Swift, naravno ću da slikam s Taylor Swift. A sad mogu da pređem na moje mišljenje o drugoj sezoni, ako vas to zanima, ostanite sa mnom do kraja videa, ako vas ne zanima, nažalost, vidimo se u sljedećem, doviđenja, onda možemo krenemo i sa tim. Automatski, odmah na prvu moram da vam kažem, čim sam pogledao prvu epizodu druge sezone Outer Banks, znao sam da će ova sezona biti mnogo bolja od prve. Zašto? Zašto smo u prvoj tek učili nešto o njima kao likovima i učili smo o radnji. Znači, u prve tri epizode prve sezone bila je malo onako čak i dosadna nekad radnja i bili smo kao, da li da nastavim da gledam ili ne. Dok drugu sezonu odmah kreće akcija i odmah u prvoj epizodi vi sedite na iglama koliko ne možete verujete šta se sve dešava, koliko se stvari odjednom dešava. I drago mi je što nam je sezona počela sa tim da prve dve i po epizode da su oni kao razdvojeni, da su Sara i John B. otišli zapravo na Bahame, krenu da kažem Havaje. Dok s druge strane imamo Pope'a, Kiaru i JJ-a koji su i dalje ovde u Outer Banksu i pokušavaju isto da istražuju njihova sranja i svašta. U svakom slučaju, krenut ću da pričam o likovima jer će se tako najlakše i uhvatiti za njihove kao radnje, odnosno šta su oni radili, šta mi je bilo dobro, šta me nerviralo kod njih. Jedna stvar koju moram da kažem da je bila najlepša u cijeloj sezoni jeste ta epizoda kada su se njih petoro zapravo sreli u Charlestonu, epizoda koja počinje tako što JJ ide u autu i prelaze ono most koji je za Charleston, a dole ide jedan brodić jer je bio fazonu kao, aha, baš me zanima gde su sada John B. i Sara. John B. i Sara su na tom brodiću koji prolazi ispod mosta. I onda posle JJ, Kiara i Pope koji jurcaju u autu i zamalo pregaze Saru i John B.a. I na kraju kad se onako samo susretno i budu kao fazonu, među krenule suze, ja sam bio ono kao gotovo chills, jako napet moment koji sam znao će se desiti, ali sam svakako jedva čekao i želeo sam da vidim kako će da ga eksekutuju i eksekutovali su ga jako, jako dobro. E sada, krenut ću od John B.a, pošto koliko god John B. bio glavna osoba ove serije, ja mislim da ne samo meni, već i svima on unlikable osoba. Zašto? Ja stvarno ne znam, ali to je ono što primijetim i po internetu, da nikome John B. nije omiljeni lik i Outer Banks.
Paradise on Earth. Jedna stvar za koju ja moram njega ekstremno da pohvalim jeste da je jako dobar narator, da ima jako dobar glas za naratora, da jako dobro zna to da naglasi. Jako je captivating kad ga slušate. Znači, mogu da slušam kako on samo priča o toj seriji da uživam ono 24 časa bez prestanka. I jako mi sviđa, ima jako prepoznatljiv glas. To mu leži fenomenalno. Ovako što se tiče njegove uloge, on je uvek za svaku akciju što može da bude, da bude u svemu jako onako pravedno i da bude, znači, sve kako mora da bude. Dok s druge strane, scena koja je meni vezano za njega ostala najviše urezana u glavu u ovoj sezoni jeste scena kada je Ward eksplodirao, odnosno nije eksplodirao što znamo kasnije, ali u momentu kad vidimo Saru koja je bukvalno na onom doku umire i plače i gleda kako joj se tata ubio. John B. koji hladnokrvno stoji pored nje i kao ako ponosno gleda u to. I ja sad razumem, Ward je ubio njegovog tatu. I ja razumem kao mržnju za sve to. Ward je pokušao da ubije John B. Katastrofan. Ward se katastrofalno ponašao i prema Sari i sve to. I razumem, sasvim razumem zašto bi John B. tako reagovao. Ali s druge strane, to je otac tvoje devojke, odnosno čak i žene u tom momentu, koja je doživjela jedan od najtežih momenta u njenom životu. I da ti tako ne budeš pored nje. I ja ovo pričam bukvalno kao da se stvarno desilo i kao da je realnost, jer ta scena i generalno njihova gluma, ja moram da kažem da ja ne znam da li postoji neka teen serija koja ima ubedljiviju i bolju glumu od toga i kad gledate tu scenu da se toliko unesete u to. I smatram da su Sara i Rafe, odnosno Madeline i Drew, najbolji glumci u ovoj seriji i da su najbolje iznali svoje uloge, da su bili fascinantni. Onda ću pređem na JJ-a. Svi smo shvatili u prvoj sezoni da je on taj lik na koga će svi ljudi koji gledaju seriju ložiti, koji će biti kao fazon, wow, on je najlepši, on je quirky, bla bla bla. U prvoj sezoni on zapravo imao priču onu sa svojim ocem, što je nama bilo malo i zanimljivije da njega da gledamo, ali koliko god je kao overall cijela priča druge sezone meni bila zanimljivija, JJ mi je jedini koji mi je po pitanju zanimljivosti malo spao od svih ostalih, zato što u drugoj sezoni meni deluje kao da je od njegovog lika napravljen samo neka karikatura. Jer svaka rečenica koju je on u ovoj sezoni izgovorio je bila samo sprdnja, bila ubačena tu da nije imala nikakav uticaj i bez te njegove jedne rečenice bi mogla prođe cijela sezona i da kao ništa, da se ništa ne promeni. Bio je za tu neke stvari jako inteligentan i shvati šta se zapravo dešava. Sviđa mi se što su kao toliko puta hintovali na JJ i Kiara, na njihov odnos, zašto stvarno koliko god ja volio i Poupa i Kiaru, mislim, između njih dvoje ne postoji nikakva hemija, dok između JJ-a i Kiara, ja mislim kao i ovako glumaca, bez obzira na to što Kiara ima devojku i JJ ima devojku, da postoji neka hemija koja je između njih tu tako ogromna, svi mi to vidimo bukvalno na ekranima. JJ lik je jedini koji mi je malo pao u odnosu na prvu sezonu. U prvoj sezoni mi je bio zanimljiviji, ali i dalje mi ne smeta ništa. Onda dolazimo do Kiare. Kiaru sam ja jako volio u prvoj sezoni, ali u ovoj sezoni, u prvom delu ove sezone, me je toliko nervirala i činjenica da kada su oni snimali Warda kako uzima pištolj i kako ubija jednog lika, da je ona došla i usred toga počela se dere kao ti si ubica, ovo ono. M je jako nerealno, znači niko to u tom momentu ne bi uradio. M je jako glupavo i ja sam tako teo ljudu i šutam, pošto ona je u prve tri epizode sve što je dobro moglo bude, morala se jebe. Ali razumijem i kako se ona osjeća i sve to, i drago mi je što smo dobili malo priču o njoj sa njenom porodicom i njenom majkom i tome što ona pokušava da bude Pogue faktički, ako njeni roditelji su toliko radili da bi ona bila samo kuk, da bi bila bogata i taj fazon. Ali Kiara je bila zanimljiva, nervira me jako koliko je nezahvalna prema Poupu i kako se ponaša prema njemu, i drago mi je što su na kraju raskinuli i što su dogovorili ostanu samo prijatelji, zašto Poupe ja mislim se služuje mnogo bolje od nje, dok Kiara i JJ su oboje onako kao više opušteni, sprdnja, taj fazon da bi sve isprobali i svakakav haos pravili i sve radili, tako da mislim da su njih dvoje nekako već i napravljeni kao jedno za drugo, kao likovi da rade sve što jedno drugo želi. Poupe je imao najveći glow up u ovoj sezoni po meni, zato što je u prvoj sezoni on bio najmanje bitan od njih četvoro, ali u ovoj sezoni on dobio toliku priču koja meni ono, em je bila prezanimljiva, em smatram da je on zaslužio tu ogromnu priču, zato što i u prvoj sezoni je bio jako underrated i ljudi su gledali na njega kao samo ono, a, okej, Poupe, papuča.
I to je sve. Dok sada već saznajemo nešto i o njegovoj istoriji, i o njegovoj porodici, i o svemu što se nalazi iza tog krsta koji su oni pronalazili zajedno sa Denmark Talijem i sve to. I fun fact, kada se završila poslednja epizoda i kada smo saznali da je zapravo tata od John Bija živ, meni to ni u jednom momentu nije palo na pamet. Ja sam mislio da je to kao gotova ta priča, stvarno da se neće na to vraćati. I u glavi mi je sve vreme bilo kao Denmark Tali je živ i kada Karla dođe u tu kuću, tu će 100% bude Denmark Tali koji, okej, živi on 300, 500, 1000 godina, nemam pojma koliko, ne, nije stvarno, ali tako puno godina. Zašto? Zbog tog leka koji se nalazi u krstu. Jer mi nema smisla da su tako samo smislili tu priču da je postojao taj neki lek u tom krstu. Iako ne bi voleo da dođe do toga, zašto to već postaje supernatural, a cela serija nije uopšte supernatural. Da su zapravo stvarno išli ka tome što su radili sa celom pričom o krstu i o Karli, imalo bi jako smisla da kad dođe tu da zapravo sedi Denmark Tali koji ima 300 godina, ali je živ zbog toga što se... što koristi to šta je lekovito uopšte bilo u celom krstu koji se nalazio također na Royal Merchantu. Last but not the least, u njihovoj ekipi jeste Sarah Cameron koja je, okej, opet moj omiljeni lik kao što je bila i u prvoj sezoni jer najviše se vrti oko nje, njena gluma je fascinantna i fenomenalna i bukvalno imamo njenu ljubav prema njenoj porodici koja je u isto vrijeme i mržnja, imamo njen odnos sa Rafeom koji je jako zanimljiv, imamo njen odnos sa Wardom koji je jako zanimljiv, imamo njen odnos sa Topperom i sa John Beam koji pravi veliku dramu i nosi celu seriju. Također taj osjećaj konstantno da ona nije full pogue zato što nije od početka u njihovoj ekipi i neki još uvek ne veruju da će ona skroz da ostane sa njima. Njen lik je generalno zanimljiv i činjenica da su u trećoj epizodi clickbaitovali nas da će ona da umre zapravo je bila jako cruel i jako bezobrazna od njih. Zato što meni stvarno nije bilo jasno u momentu kada su oni nju ubili i kada je ona već bila mrtva tipa 5 minuta. Nije mi jasno kako se odjednom probudila jer to je tako najbesmislenija stvar koja se desila u ovoj sezoni. Mislim, drago mi je što je i dalje živa, to naravno da ostane. Ali mislim da je to možda čak bilo nepotrebno. Znam da su radili to radi onog šok efekta i kao da vas zadrži da gledate što duže. Ali nema mogućeg realnog... objašnjenja za to što se ona samo odjednom probudila i ostala ipak živa. Rafe je također jedan od najzanimljivijih likova u ovoj sezoni zato što je toliko došao do izražaja i toliko bukvalno dobro, taj glumac True tako dobro iznese ulogu psihopate da ja kad bi njega sad sreo na ulici Beograda ja ne bi znao da li ja stvarno mislim da je on psihopata ili ne. Koliko je on dobro ono embodied ulogu, bukvalno neverovatan je bio u tome. I najveći slom koji sam ja doživao u toku ove sezoni jeste kad je Country Club Barry njega ostavio i onako skočio sa broda i bio u fazonu kao a naoružan je Rafe, ono bla bla. I to mi je tako bilo tužno jer koliko god ja njega mrzim kao lika i gledam ga kao hoću ga zadavim za sve što uradi, iznervira me. Mislim da je fascinantan i da je jedan od najboljih likova i najbolje napisanih likova u celoj ovoj sezoni i toliko je dramatično, znači sve što radi ovo sad u njegovom facom i očima i pogledom psihopatskim jako dobro iznosi celu ulogu, ali također za njega i za Warda nijednom nisam bio empatičan, znači ni u jednom momentu kada se nešto loše njima desilo, ja nisam bio kao fazonu, o ne, žao mi je. Također za Warda kada se on navodno ubio, bio sam u fazonu kao znam da neće umreti 100%, znači ne može tako lako umreti kao da sam sebe ubije, ne, to je jako nepravedno i to se ne može tako završiti, ali onda sam zaboravio u toku naredne 2-3 epizode da se on uopšte ubio, znači skoro sam zaboravio na tu činjenicu i onda kad se vratio sam bio iznenađen samo zato što sam zaboravio na njega, bukvalno izletao mi iz glave zato što nisam ni želeo toliko da razmišljam o njemu koliko ja njega mrzim. I sorry, zaboravio sam da kažem. Jako bi volio da je John B. zapravo ubio Warda onako na brodu kao što je Ward ubio njegovog tatu i da nije bio empatičan prema Sari u tom momentu, iako bi mi posle bilo žao što nije empatičan prema Sari, ali samo bi volio da ima taj revenge death da umre na isti način, bez obzira što ovaj nije umro, ali svakako. Tako su dobro uspjeli napraviti ta dva lika, ono, da ih toliko mrzite, isto i Rose koja je u nekim momentima onako kao lovable, bude vam žao nje i budete kao a, ona je ipak dobra, ona je ovo sve, ali onda se sve okrene i zapravo bude jako odvratna i želite samo da je ubijete, da je zadavite. Što se tiče cijele estetike ove sezone, mnogo lepše odrađeno nego u prvoj, naravno jeste budžet im je bio veći, snimali su na dve različite lokacije, snimali su na Barbadosu i u Charlestonu,
logično je da će sve da bude mnogo, mnogo bolje. Prvenstveno zašto sam ja zavoleo Outer Banks jeste zbog estetike cijele serije. I baš sam juče pričao sa drugom i drugaricom, kao, pitala me drugarica o čemu je ta serija, ja sam stao i bio u fazonu, ja ne znam da objasnim o čemu je ta serija, ja ne znam kako da kažem šta se tu dešava, jer ako kažete neku osnovnu radnju, zvuči će kao svaka klasična teen serija, neće biti ništa što je onako izdvaja, dok stvarno u sebi Outer Banks ima toliko nešto posebno, pored toga što znamo da su oni svi međusobno toliko dobri prijatelji, što se jako vidi u cijeloj seriji, vidi se na način na koji oni iznesu uloge jedni prema drugima. Najdefinitnije, to nije reč, ali eto, ja sam sad smislio, znači jako se vidi koliko su zapravo međusobno dobri i to je jako bitno. To je jako bitno za nešto. Novi lik, Cleo. Imamo Cleo koja nije bila tu u prvoj sezoni. Bila je zanimljiva i vidim da je svi jako vole i da su svi u fazonu, nadam se da će ona pridružiti ovoj ekipi. Ja ne znam da li bih volela da se pridruži toj ekipi, zato što su mi oni ono kao njih petoro i ne dam nikog više, dosta mi je. Ali nije ona ništa lošo radila, bila je stvarno zanimljiva jer je imala taj neki character development da je vidimo kako je bila protiv njih zato što je radila s ovim likovima na brodu, ali onda shvatila šta se sve dešava i zapravo je bila tu za John Bia i za Saru i na kraju ih je i spasila jedno milion puta i u posljednjoj epizodi ih je ona izvukla iz svih sranja. Ali jedna stvar koja mi se ne sviđa jeste što posljednja epizoda kada smo vidjeli njih na Barbadosu da sede na ostrvu, vidjeli smo da su već napravili šipove koji će biti. Znači, epizoda se završila tako što vidimo John Bia i Saru zajedno, JJ i Kiaru, što mi je drago, pogotovo zbog onog momenta kad je JJ zamalo umro sa broda kada su pali i cijela ta priča o njima je jako, znači, lepo su nas tizovali i sad znamo da će u trećoj sezoni doći do toga i treba da dođe do toga jer stvarno je nešto što onako jako tajno pokušavaju da ubace od prve sezone i pošto svi ljudi odmah uhvatili to, onda su u drugoj postali malo očigledniji, ali drago mi je jer njih dvoje idu jako kao likovi zajedno. I onda na kraju imamo par kao Pope i Cleo, što ja ne znam da li sam za, znači ne znam, Pope mi je ili Lone Wolf ili ne znam, samo ne mogu da ih zamislim zajedno, možda zato što nisam vidio nikakvu njihovu interakciju osim onog kada je on pokušavao da zvuče i oružje i sva ta sranja onako od dole. Ali da li je ta interakcija meni bila dovoljna da ja pogledam njih na taj način, ne još uvek, vidjet ćemo šta će biti. Mene zanima šta vi mislite o drugoj sezoni Outer Banks, da li vam je bolja od prve sezone, pošto meni očigledno mnogo, mnogo jeste i napetija i bolja. I mnogo zanimljivije napisana i bilo je momenata kada sam se smejao jako jer su bile dobre fore, s druge strane bilo je momenta kad sam sedeo na iglama, tačnije nije bilo momenta nego cijela ova serija je samo da se jedete koliko ste nervozni zato što ne znate šta će se desiti, ja želite da znate. Obavezno mi pišite vaše mišljenje, obavezno što opširnije možete, jako mi se čita i jako mi se priča o ovome zato što ne znam puno ljudi koji gledaju Outer Banks. Ako vam se dopao video, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal. Ne, nemojte ih vijati po Beogradu, ali ih vijajte ih, ali nemojte reći da sam vam ja rekao da ih vijete. Zato što ja ovako kao u javnosti moram da delujem kao osoba koja je u fazonu kao ne, to je njihova privatnost ovo ono. Ali s druge strane ja bi bio taj koji bih uhodio. Šalim se, ne bi. I da, ovdje možete pogledati najnoviji video na mom kanalu, ovdje imate playlist o ostalim serijama i filmovima i jako je zanimljivo jer mi preporučujem i komentarišem i pričam o glumcima i o svemu tome i ko to ne voli da gleda, realno ko to ne voli da gleda, samo skočite tu, gledajte to, a mi se onda vidimo vrlo brzo u sljedećem videu. Ćao!